dobrodošli u Sarajevo, da vam poželim isto interakcije dnevnog vaza. Drago mi što ste ovdje, evo što ste ekskluzivno za vas, jedini mediji koji uspio doći do vas u Bosni i Hercegovini, jesmo upravo mi. Nalazimo se u Radom Plazi. Za početak, kako vam izgleda Sarajevo? I... Da ti kažem, ja jako volim da dođem u Bosnu i Hercegovinu, volim na Jahorinu, ovo je već četvrti put, znači jednomesečno sam ja ovdje kod vas. Obožavam Sarajevo zato što ima dušu i negdje sam shvatila da svi ljudi koje ja beskreno volim su Sarajlije. Od Zdravka Čolića, Nede Ukraden, Harisa Džinovića, pa Emira Kusturice, zatim Bijelo dugmeta, Bože, stane mi mozak, Bijelo dugme, čelni čovjek. Znaš za koga mislim, stane mi mozak, ubiće me sad. E, svi oni su Sarajlije i imaju dušu. I po tome imanja duše i svega. Ja zaista pripadam negdje ovim ljudima ovdje. Volim da dođem zato što se niko ovdje ne folira, niko ne glumi da je nešto što nije. A ljudi i dalje nisu zaboravili da vrednuju dobrog čoveka i da u čoveku vide vrednost. I ovdje mi se sviđa što ovdje ljudi predmete koriste, a vrednuju ljude. Ja znaš kako malo kod nas tamo u Beogradu je situacija obrnuta u tom smislu da se vrednuje predmet, da se koristi dobar čovjek, a to nije dobro. Evo kažete, Sarajevo ima dušu. Da li je u Brega. Vašem, Brega, jeste. Da li je u vašem životu ljubavnom bio neki Sarajlija koji vas je oduševio? Pa, možda je bio jedan u optica, i ovo smijem tako da kažem, jeste. Ali da sam sad baš bila sa Sarajlijom u vezi, nisam. Sa Crnogorcima, ja sam, moj prvi momak je bio Crnogorac, na primjer. I Crnogorci, ja sam vrlo često izaberem, na primjer, kad vratim film, čak neki momci s kojima sam bila njih, mislim, moje veze su sve bile javne, da se odmah razumemo, ali su koren imale crnogorske. Ali ne znači da neće biti. Ne znači da neće biti, jer kažem ti, po duši potpuno razumem ovaj kraj i volim ga. I vidiš koliko često sam ovdje, ja bežim bukvalno. Ja bežim, ja kad se umorim od Beograda, ja pobegnem ovdje. I onda me stalno pitaju, pa kao ti imaš tamo nekog... Nemam stvarno, imam prijatelje mnogo i na Jahorinu se osjećam kao kod kuće, kod Eke Ljevnića, kod još nekih ljudi koji su bukvalno moja braća. I onda ja volim da pobegnem, tamo imam mir i nekako osjećam se bezbedno, ne znam, ušuškano. Da. O, evo, spomenuli ste Crnogorca, Sarajlije, da li ženi potreba? Ne znači da neće biti, ne znači. Pa Sarajlije i Crnogorci, znaš kako, oni su pravi muškarci. I Sarajlije i generalno kada govorimo Bosanci, ja volim da kažem Bosanci, pa čak i Srbi iz Republike Srpske, sve to kažem Bosanci i Crnogorci, oni vole jake žene. Naprimjer, za razliku, ja to smijem slobodno da kažem i ja to govorim i u Beogradu, čistokrvni Beograđani, oni ne vole jake žene. Oni vole žene s kojima oni mogu da manipulišu. I često ne vole jake žene jer sami oni nisu dovoljno uspješni muškarci, nisu ni dovoljno bogati, nisu ni uspješni, ne umeju da vole na način kako voli jaka žena. Mene su uvijek voljeli Južnjaci u Srbiji, na primjer Pirot, Niš, Vranje. Na primjer, ja sam njihov tip žene, Južnjaka iz Srbije i Šumadinac. Ja sam Šumadinka iz centralne Srbije. Ali konkretno čistokrvni Beograđani ne, jer ja sam tip žene koja je prejaka za njih. Ja sam po temperamentu više za Bosance, više za Crnogorce i više za strance, za svetske ljude koji negde mogu da razdvoje to da ovo je moj rep i to kako šta radim u studiju, da je to scena, a da sam ja privatno jedna jako emotivna, nežna i krhka žena, ali samo žena koja je jako moćna u svom poslu i dobro zarađuje i voli uspešnog jakog muškarca pored sebe. Ja ne volim ono na slovo P. I to prosto ne ide uz Jovanu Jeremić, jer Jovana Jeremić je simbol moći, ona je statusna. I uz Jovanu Jeremić mora da ide tip koji je ekstremno moćan čovjek. A evo, da li je presudno za jednu ženu da ima jakog muškarca ili dovoljno može sama da se ostvari bez... Nije to sporno, ja sam se ostvarila sama i sebi kupila sve nekretnine u Beogradu. Inače, Bog da ću kupiti još. Nije stvar u tome, meni ne treba da on meni daje, ja sam sve zaradila, ali stvar je u tome da on mora da me daruje, da on mora da brine o meni, da on mora da ja vidim da sam mu važna. Meni ljubav kao ljubav i reč ništa ne znači. Ja hoću da vidim dela. Muškarac kada voli ženu mora da je skine zvezdu s neba. I dok takvog ne rađe, nikad se više neće udati. Ja tačno znam šta tražim. Mora sve da mi da. Sve što ja, mora da zna šta ja volim i da mi to učini, jer ja to zaslužujem. Jer volim samo njega, jer ja sam žena koja ne vara. Ja sam žena koja je vrlo lojalna. Ja sam žena koja ume da voli najljepše na svetu. Svi moji bivši momci od kojih sam ja odlazila, to volim da naglasim, će ti uvek reći da ih je najviše na svetu i najbolje voljela Jovana. I svi sada da hoću opet bi bili sa mnom. I to je stvarno tako. Ne sad da se ja hvalim i da uveličavam. Žao mi je, neki ni sad ne mogu ni da kažu neke stvari jer posle mene su se oženili ili su naše nove devojke.
Ali kad smo sami, ja znam što mi kažu. I to je meni sasvim dovoljno. Ja sam žena koja je najbolje bila i ostala najbolje. Nije, ja znam što znači prava ljubav. Mene su svi stvarno volali. I ja sam volala njih. Prema tome, moraju da se sklope kockice i da je uspešan, i da je moćan, i da me voli, i da ja volim njega, i da ga osjećam. Jer ja ako ga ne osjećam, ja ne mogu da legnem. Sa njim može da bude multimilijarder, može da bude arapski šejk džabe. Znači, neće srce. Znači, važno je i to da pored toga što muškarac treba da voli ženu, da bude i uspešan i materijal. Kod mene da. Ja ne lažem, meni je jako važno. Znači, možemo reći da je to neki idealan opis muškarca za vas. Da. Mora prosto da bude materijalno jak čovjek. Jer jednostavno moj tata je takav bio i ja sam takva. I ja sam napravila prvi kiks u prvom braku što sam ja se folirala. Pravila sam se da mi to nije važno. Ja sam dete koje potiče iz jake srednje porodice. Nije moj tata bio milijarder, ali bio čovjek koji je imao. Mi smo imali restoran, znači nikad nije radio za platu, nikad nismo gledali novčanik, sve smo u životu imali. Prema tome ja prosto zahtevam da i moj suprug bude nešto nalik na mog tatu. Pomenuli ste i to scenu Poslovan život, odvajanje od privatnog, gdje ste novinarka, imate svoju emisiju, jednu od najgledanijih, kada je riječ o takvom programu, jutarnji program. Ona je najgledanija. Najgledanija. Kada se probudila ljubav prema novinarstvu, šta zapravo za vas znači novinarstvo? Pa sa 14 godina. Novinarstvo je moj život. Novinarstvo je stil života. Ne može da se nauči da budeš novinar. Možeš, ali postaješ samo tehničko lice. Ti moraš da uživiš tim životom. Ja živim takvim životom. Kad god imam vremena, živim mirno, a kada je skandalozno stanje, onda znam da pre podne budem u studiju, u 4 na Zlatiboru, a u 8 uoče na Jahorini. Prema tome, znači sve mi je moguće. I ja sam ti rekao, ja sam svetski tip žene. Ja sam stvarno realna zvezda s svojim stilom života, jer zašto to kažem? Neću stresiti ženu koja je popularnija, a da je normalnija od mene. Ja što sam popularnija, sam sve normalnija. Nekada mi je teško da se presvučem, pa me grde ove moje kuće. Aj presvuci se, ne glumi tu mučenicu, jadicu. Ceo život si ko čergarka. Ali znaš, nekad me mrzi, jer meni karijeru nije gradio ni Gucci ni Dior koji ja sebi sad mogu da priuštim. Ali ne priuštam, ali još uvijek to neću sebi da dozvolim, zato što hoću da skupim, da imam, da kažem, nekoliko nekretnina. Ja sam kraljica, ja volim da budem kraljica nekretnina. To je moj životni san. I da budem ono srpska Paris Hilton, što da ne. Nikad nisam izgubila, meni je karijeru, to sad kažem, nikad nisam izgubila dušu. Sve u životu, ima jedan jovanizam, to ću ti pričati u mojoj knjizi koja će izaći. Zvaće se Lepotica Azver, što opisuje moj karakter. Znači, nikad nisam izgubila dušu. Ima jedan jovanizam koji kaže ovako, sve u životu možeš da kupiš osim duše. Sa njom moraš da se rodiš. Ta harizma i energija je ono što je pokretač, jer sve je energija. Muškarac je ne zaljubio ženu zato što je prelepa. Možda to će traje 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine. Preko traje 3 godine, posle prestaje. Muškarac fatalno voli ženu kad se nakači na njenu energetsku frekvenciju. Kada ta energetska frekvencija te žene odgovara tom muškarcu. Prema tome, devojke ove koje hoće multimilijardere bez pokrića, one nemaju ništa, nema pac zašto da ih ujede, jer su sponzoruše, moraju da shvate da takvi muškarci ih nikad neće ženiti. Mogu da ima avanturu s njima, ali nikad ih neće ženiti. Nikad neće biti jedine. Ima još jedan jovanizam koji kaže ni prva ni druga, jedina. E to ti opisuje moj karakter. Ja sam Kleopatra i ja mogu samo da budem kraljica spektakla i jedina u nečijem životu. Definitivno kraljica spektakla. To nakon vaše emisije svaki emituje se vikendom, je li tako? Svi mediji pišu o tom 8 sati živog programa. Šta se izdešavalo u toj emisiji, da, od to je stylinga, bravo, gostiju, pratiš. Svega onog. Nedavno ste ponijeli kreaciju jedne mlade sarajevske dizajnerice. Jesam. Imao čast da radim intervju i moja jako dobra zagadstva. Znaš li koliko mi je žao? Što ja ću sad da pustim poruku na Instagramu. Hajde da zovemo da se pridruži kad završimo posao, da dođe. Ta devojka je mene fascinirala. Ja ne znam nju. Ona je meni poslala na Pink to što je ona uradila za mene. To je bio znači kombinezon, pošto moj zaštitni znak su kombinezoni trikoji. Ona je uradila kombinezon dolar s mojim likom, ali to je fenomenalno, znači rukavice idu do ovde, top seksi, znači sad bi se izradila, znači izgledam brutalno koliko sam dobra. A baš dobra riba, baš dobra riba. Sebe kad gledam, kad sam gledala sebe, kažem joj Bože, ja sam ovo ja. Kaže jesi, jesi, ti si, šta ti fali? Ja rekom, ne mogu da verujem da tako dobro izgledam na kameri. Uradila mi još jedan kombinezon, njega ću tek da nosim. Naravno. Pa znaš kako, kažu da je Jovana simbol za moć, status i novac.
I mene stvarno novac hoće, mene vole bogati ljudi. Zato što i jednostavno imaju potrebu da mi daju pare. Sinoć pričam s mojim sestrama, ja sam otišla, zapevala, uzela svoma 500 evra. I dala malo muzici, malo ovim mojim studentari, ovoj moj, što sam ih povela na jahori, oni imamo za piće i kažem, evo, vama, to je to. Ali hoću ja ti kažem, ona je uradila tu simboliku. Jedan kombinezon je dolar s mojim likom, a drugi je I'm a rich woman. To ću sad nositi kamel crni, fenomenalan. Jedva čekamo da vidimo. Božanstvo. Evo, krenuo sam uvijek neka dešavanja u vašoj emisiji. Ne znam koliko pratite bosansko-hercegovačku političku scenu. Da li, kako ne pratim? Da li postoji neki političar naš, odnosno bosansko-hercegovački, kojeg bi vi voljeli da ugostite u vašoj emisiji? Onako, da li vam neko djeluje zanimljivo da odgovara kalupu onome zapravo koji vi propagirate? Mislim, sam malo pomerabo. Da. Ja sam intervjuisala Dodika. Dodik mi je bio više puta. Uvijek volim svakog da dočekam. E sad, ne znam od bosanskih ko mi je još tako spektakularan. Mislila sam da će Draško Stanivuković da napravi bolju priču. Ali da ti kažem ova Jelena Trivić. Što? Šta bi mi falilo da je ugostim? Žena je, volela bih da dođe kod mene i da popričamo se. Eto. I evo, kratko samo još za kraj. Šta si, evo, poručite nešto našim i gledalcima i čitalcima kada bude izašao? I znaš koga volim još? Vladu Đajića volim iz Banja Luke, da ga spomenem. On je odličan je. Lekar. Eto, Vlada Đajić, da bude moj izbor. Da, volim lekare. Slaba sam na uniformu. I evo, kratka poruka za naše gledalce i čitalce kada intervju bude izašao u printanom izdanju. Nešto, evo, prepoznatljivo od Jovane Jeremić za... Čemo Jovan iza nekim? Može. Jedan koji sam napisala kada sam jako patila u životu. Jer sam napravila jednu grešku, emotivnu grešku. Ali evo za sve žene. Verujem sebi ne zato što sam uvek donosila ispravne odluke, već što sam preživela one pogrešne.